Poštovani gledaoci, dobrodošli u Stil. Martovski dani su tu, ali zima još uvek ne jenjava. Nažalost, ni loše raspoloženje koje preovladava zbog trenutne situacije sa COVID-om. No, nadamo se boljim danima, boljim vremenima i mi se lično trudimo da u narednih pola sata donosimo samo lepe informacije koje će popraviti vaše raspoloženje i vratiti nas u zonu pozitivnog razmišljanja koje nam je neophodno kada su ovakve situacije u pitanju. Sa nama su brojni zanimljivi gosti, poznati modni dizajneri, razgovaramo i o zdravlju, nalazimo naš zdravstveni način da se borimo protiv opakog virusa, pa ćete čuti i pametne savete, no na samom početku u rubrici Ljudi od stila sa nama je glumica Tamara Aleksić koja priča o svojoj bogatoj karijeri i o sopstvenom stilu. Trenutno snimam malo na 4. sezoni serije Outpost, to je američka serija science fiction. Sad će da počne 15. emitovanje serije Kralj Zdravka Šatra, tako da imamo i to. I ono što mi je užasno uzbudljivo, trenutno jeste počinju probe nove pozorišne predstave u Beogradskom dramskom po imenu Demokratija. Raduje me sve. Sve u čemu sam imala tu čast i privilegiju i sreću da budem deo svih tih ekipa. Bilo da je to 3 puta rada sa Šotrom, od Šešira do Santa Marije do sad Kralja. Bilo to te neke pozorišne predstave koje su takav uticaj ostavile na tebe i na tvoje dalje razvijanje privatno, jer prosto od svakog lika koji tumačiš nešto naučiš i negde te oblikuje. Ranije bih sigurno odgovorila i sigurno ja sam odgovorila da ja stil nemam. Sada sam poprilično sigurna da i neimanje stila jeste stil. Da je zapravo stil nešto što smo vezali samo usko za jedno područje. Da li je to vezano za modu, a zapravo je stil način života. I da se kroz taj stil životni, da li je to hod, da li je to oblačenje, da li je to šminka, vidi svaki delić tebe između ostalog. Nekom prepoznatljivo, nekom ne. Da li je to muzika koju slušaš ili knjige koje čitaš ili razmišljenja koje ti se motaju konstantno u glavi. Mislim da je, kao što je sve sklono promeni, tako je i taj neki stil sklon menjanju tokom godina. Ali mislim da ostaje uvek ta negde jedna suština, a to jeste ono na čemu ti insistiraš. Meni to jeste da je, pa ne znam, da je valjda nešto bez mistifikacije. Mislim da bi to bilo to, da je nekako normalno, da je normalna komunikacija sa drugim ljudima i da ne živiš svoju sliku, svoj imidž, nego svoju suštinu. Osnovna lekcija za svačiji život jeste da prihvati sve svoje strane. Dakle, sve svoje okolnosti, ali takođe i sve svoje unutrašnje emocije, razmišljenja, navike, osobine, naučene osobine, možda čak i taj kao neki genetski sklop koji je prešao na tebe i kada si u redu sa svim aspektima sebe i svoje okoline, kad si u redu sa svim aspektima sebe, možeš da budeš okej sa svojom okolinom, jer ti si miran sam sa sobom. Bilo to nešto što je socijalno trenutno kotirano kao ovo nije popularno ili ovo ne treba da gajiš ili ovo nije kao drugo neko vreme, van vreme. Tako da mislim da je najbitnije pre svega prihvatanje samog sebe, a onda i drugih. To je malo kao pitanje koja ti je omiljena knjiga ili koja je najviše ostavila ili kao koja ti je omiljena. Da, ali svi su ostavili tako jak pečat na tebe. Mislim da se život sastoji iz mnogo lekcija i mnogo učitelja.
da od prve komšinice pa do stvarno nekog profesora, do saradnika, do roditelja, mislim da su ti svi bili profesori koji su te donekle oblikovali ili nisu tebe oni menjali, niko ne možeš da menjaš, nego su ti inspirisali na neku promenu, na neko novo saznanje. Tako da to bi bilo, mislim, opet ne bi bilo okej da kažem, ne znam, Aca Berček svojim postojanjem, ne bi bilo u redu prema, ne znam, Ljubi Bulajiću koji me naučio što je kumstvo i prijateljstvo već od 2011. ili Vojinu ili Zdravko Šotri, zato što odmah gledamo da li je po kategorijama, da li je isključivo kao glumac ili je možda reditelj ili ja bih uvek navela i Šotru, ali i Kokana Mladenovića, pa bi navela i Tutu snimatelja, pa bi navela Vesu Krčmara, Neđu, majstora svetla, tako mislim da je ta kategorija preširoka da bi navela samo par osoba, jer sam stvarno zahvalna svim ljudima sa kojima sam radila. Mislim da nam želim svima isto, a to jeste pre svega sada zdravlje, ali ne samo fizičko zdravlje, nego i mentalno zdravlje i iskrenost i da tretiramo jedni druge sa nekom vrstom ljubaznosti, razumevanja i radosti. Mislim da je to sve stvar odabira i da toga može da se stigne. Pa mislim da nam to svima želim. Sa nama je danas i modni dizajner Igor Todorović, a razgovaramo o njegovoj bogatoj karijeri, o protekloj vrlo nezgodnoj godini, a po svemu sudeći ni 2021. neće biti mnogo bolja od prethodne. Zbog toga saberite sve svoje snage, sve svoje pozitivne misli i usmerite ka cilju da nam svima bude bolje i lepše i da budemo zdravi i pažljivo slušajte priču Igora Todorovića. Ako govorimo o poslu po tome da smo morali da se reorganizujemo ozbiljno, da bismo uopšte nastavili da funkcionišemo i da sačuvamo ono što je srce sistema, a to je radionice i ljudi. Čitava ta komunikacija s ljudima se promenila, uslovljena ovim svim što se dešava. Čitav način, na kraju krajeva, povoda i prilike se promenio, a mi smo u modi svi nekako zaduženi za povod i priliku. Da li se neko venčava, da li ima neki rođendan, da li ima neki značajan datum ili priliku da se u najboljem svetlu pokaže ovde ili onde. To je ova godina jednostavno izbrisala. Samim tim izbrisala je neki naš redovan ritam. Da li ćemo nešto naučiti, ne znam. Umeđu vremenu mi smo bili privilegovani našim klijentima i veliko je hvala na tome da i u ovim trenucima prosto imamo njih kao neku podršku, čak i onda kada pretpostavimo da im možda nešto i ne treba, ali da su oni negde nas podržavali onoliko koliko smo mi njih podržavali proteklih godina u nekim njima važnim situacijama, a za nas teškom trenutku. Ono na što mogu da kažem da sam ponosan, da smo uspeli da sačuvamo srce sistema, da je radionica funkcionalna, da smo se pridržavali svih mera i da nismo imali nikakvih zaražavanja, Bogu hvala, i to je takođe jako važno u ovom trenutku, ne samo zato što bi opao nivo proizvodnje, nego i zato što je stvarno to primarno važno. Ono što sam zaboravio, što isto tako zanimljivo pomenuti, pravili smo maske za decu prvih razreda u saradnji sa Milanom Marićem glumcem, što je jedna divna i vesela saradnja i koja je imala za cilj u stvari da na određeni način da podršku toj deci, gde smo mi, bez obzira naše, da kažem, poslovne živote, bili u backstage-u, a ta deca su bila na glavnoj sceni. Ono što su moje neka gledanje na stvari, mi smo jako dugo imali taj udvorički odnos mode tih main brendova sa onim što su potrebe potrošača. U ovom trenutku taj, po znacima, udvorički kontekst ide u prilog, ok, svi smo kod kuće, pravit ćemo trenerke. Naravno da možda zvuči preteško da kažem udvorički, ali govorim vrlo smisleno, zato što je ta interakcija između potrošača i mode jedna trajna stvar koja traje od kad je sveta i veka.
Pa otuda ja mislim da će doći to vreme kada će moda, opet udvorički možda, biti potrebna da bude i glamurozna i elegantna i esencijalna i ovakva i onakva, da prođe kroz sve svoje epitete. Ono što, da kažemo, hrabri na tom putu je i veliki intervju čuvene sede glave modnog Olimpa, Giorgio Armanija, koji je u toku ovog užasnog perioda za modu dao jedan vrlo sugestivan, vrlo značajan intervju, možda jedan od intervjua koji bi spadao ono što je pričala Diane Vreeland svojevremeno ili što je radila Coco Chanel ili neki veliki značajni autorski intervjui ljudi iz mode. Ja držim da je ovaj Armanijev takav, u kome on upravo govori o tome da je taj mas konzumerizam doveo dotle da mi sad svi verujemo da treba da budemo džakasti, a s druge strane i njega kao brend doveo u situaciju da, kako on sam kaže, vulgarno stavi jedan sako i nakon 15 dana ga promeni nekim novim s malim detaljem, a u stvari razlika je minimalna. Mislim da se ta priča dešavala i pre ovoga, kako da kažem, događanja sa koronom. Ja imam teoriju da se prosto menjaju standardi. Nekada su bogataši bili oni koji su imali železnice, autoputeve, rudnike, aviokompanije. Korona nas uči da su novi bogataši koji imaju online prodaju ili koji su na velikim platformama koje su iz nivoa digitalnog načina svesti. Međutim, ni digitalni način svesti neće te velike predstavnike tog bogatstva videti baš džakaste na nekom zvaničnom skupu, nego će biti u black tie-u i njihove žene će nositi neke glamurozne haljine. Tako da možda se tešim, bez ambicije da budem sopstveni life coach, verujem da, kako da kažem, će postojati uvek neke dve strane. Moda prati, uvek negde je ogledalo onih socijalnih dešavanja, ali isto tako, ako se vratimo unazad, u vreme španske groznice, je sve iskričilo i bilo puno resa kad je moda bila u pitanju, pa kad je gledamo s današnje distance, ne vezujemo to za maske koje su i tada nošene. Mislim da jedna korona ne može da ubije kreativnost, odnosno ne može da ubije stvaralaštvo. Jer treba praviti razliku između kreativnosti i stvaralaštva. Ima onih ljudi koji su kreativni pa naprave zanimljiv jastučić, a ima onih ljudi koji su stvaraoci i naprave jastuk koji pomogne da bolje spavate. Umetnici su mnogo puta u najtežim situacijama stvarali najbolja dela. Šekspir je u kugi napisao svoja najbolja dela tokom zatvaranja, tokom perioda kuge. Pa mi danas govorimo o Šekspirovim delima ili o njegovim rečenicama i koristimo ih često. Mislim da je važno da ljudi u ovom trenutku se posvete tome što je sada, da se posvete svojim porodicama koje su suštinski u stvari jedan katalizator nekog sigurnosti, s druge strane da se posvete nepročitanoj knjizi, neodgledanom filmu i da pokušaju da traju, jer trajanje i umetnost i u ljudskom životu jako važno. Ima onih ljudi koji su živeli jako dugo, ali nisu trajali, a ima onih koji su živeli neverovatno kratko, a večno traju. Ti i ja smo svedoci nekih ljudi, nedavno smo se podsjetili jedne dirljive za nas priče, nekoga ko traje i danas, a ko je bio kolega tvoj i prijatelj svih nas. Dakle, to su oni ljudi koji su, da kažemo, simbol trajanja. I to je naš sada cilj. Para nikad neće biti dovoljno. Ja mislim da i Baja Patak ima problem sa da mu nedostaju neke pare. Teško je jako. Ljudi se suočavaju sa nekim egzistencijalnim problemima koji su vrlo kompleksni, ali ta porodica, to trajanje i ta lepota pisane ili zvučne reči ili nekog umetničkog dela, to je ono što može po meni da održi glavu čistom. A kada uđete u čistom glavom u neki novi prostor, onda je lako da složite neki novi film.
Zooflora je nezaobilazan preparat u ovo doba godine u svakom domaćinstvu, ali i u hotelima, restoranima, kozmetičkim salonima i na drugim mestima gde je zaista bitno da ubijete sve viruse i bakterije. Upravo Zooflora pomaže da to uradite, a naša gošća Branislava reći će nam i na koji način. Ne zaboravite da obavezno u vašoj kućnoj hemiji imate bar jedan Zooflora preparat. Kao što znate, naša misija je briga o zdravlju ljudi. Tako da smo shodno tome pozicionirali jedan potpuno nov inovativni preparat na našem tržištu nov koji se zove Zooflora. To je inače proizvod sa 100-godišnjom tradicijom u Engleskoj i prodaje se u celome svetu. Šta je to toliko inovativno i novo kod same Zooflore i zašto je mi preporučujemo? Sada kada je doba korone, evo skoro smo proslavili godišnjicu, da ne kažem nešto drugo, a mi se i dalje brinemo o zdravlju i higijeni. Higijena, pored nošenja maske, je jedan od ključnih faktora koji nas štiti od transmisije koronavirusa. Zooflora ubija 99,9% virusa, bakterija, a uskoro je sertifikovan u Velikoj Britaniji da ubija i koronavirus. Ona je patentirana formulacija koja štiti od neprijatnih mirisa. Znači, dokazano, mirisi koji su u Zooflori su razvili najprestižniji svetski parfimeri. Mi trenutno ovde u Srbiji imamo 8 mirisnih nota, tako da li želite citrusnu notu, lavandu sa blagumirujućim dejstvom, da li neki svež, potpuno fresh miris na sapun ili volite neko konkretno cveće, sve je to dostupno, znači u prodaji, ali šta je prednost? Što je patentirana tehnologija koja neutrališe neprijatne mirise u prostoriji. Tako da bih ja preporučila svima, ne samo za kuću, koji imaju restorane, kozmetičke salone, frizerske salone, da sa Zooflorom dezifikuju podove, kompletne radne površine, jer je to više nego značajno, a pritom će imati predivan miris u prostoru koji traje. Miris traje do 12 sati se osjeća kad uđete u prostoriju. Postoje pakovanja od 125, 250 i 500 ml. Možda to nekom izgleda malo, međutim razblaženje je koje se pravi 1:20. Tako da od 500 ml, što je relativno mala bočica kad pogledate neke druge proizvođače koji se pakuju litarskim pakovanjem, možete dobiti 10 litara dezinfekcionog sredstva sa tim predivnim mirisom. Tako da je više nego dovoljno da možete koristiti u kući i mesec dana to jedno pakovanje 500 ml Zooflora. Možete staviti čep jedan u bočicu sa raspršivačem, dezinfikovati sve od kuhinskih površina, na primjer ostaci hrane, imaju u sebi puno bakterija. Ona, osim što ubija koronavirus, što ističemo kao prednost u današnje vreme, ubija i druge viruse, Haemophilus influenzae, H1N1 virus, bakterije, Escherichia coli, Streptococcus aureus, znači sve moguće, 99,9%, pa čak i gljivice, što je jako značajno, tako da potpuno je bezbedna, se može koristiti, na primjer, na kuhinskim radnim površinama, za dezinfekciju frižidera, za, na primjer, ako perete prostirke koje vam stoje u kupatilu, sipate malo onaj deo gde je jedan čep gde se sipa omekšivač i one će božanstveno mirisati do sledećeg pranja, a bit će potpuno dezinfikovano od svega što može da naškodi porodici. Prostirke na kojima spavaju vaši ljubimci se takođe preporučuje da se operu Zooflorom, ali ne samo to, znači, nego njihove igračke, šta god da imate, ona ubija mobili virus koji izaziva šteneća kod kučića, zatim ubija virus herpesa kod mačaka. Znači, osim toga što će sve lepo mirisati kad su u pitanju vaši ljubimci, što je svakome stalo da prosto taj miris bude u kući kako treba, oni će biti i zaštićeni zdravlje vaših ljubimaca. To je specijalna Zooflora, znači, koja je za porodice sa kućnim ljubimcima. Mi smo se zaista u Srbiji izborili da od Orto & Drossa dobijemo Zoofloru za naše tržište, jer ceo svet je traži. Zoofloru, znači, možemo naći u svim bolje snabdevenim Mercator, Idea i Roda prodavnicama. Znači, imaju nekih 96 objekata u celoj Srbiji, tako da apsolutno je dostupna. Kad odete u kupovinu, nabavite, pomirišete. Često su tamo naše brand ambasadorke koje će vam prezentovati mirise. Ja sam sigurna da ćete biti zadovoljni. Prosto, ja želim da vam poručim, znači, da Zooflora čuva zdravlje vaše porodice. Ukoliko ste frizer, imate restoran, čuva zdravlje vaših klijenata.
zubarsku, kako se zove, stomatološku, lekarsku ordinaciju, čuva zdravlje vaših pacijenata. Znači, jednom rečju, Hemofarm kao i uvek brine o vašem zdravlju. Kada pijete antibiotik, treba vam probiotik, ali ne bilo koji. Uzmite jedan, a dvostruko vredan. Probiotik Forte ima dvostruki efekat na crevnu floru. Uništava loše bakterije i njihove toksine, obnavlja crevnu floru unošenjem dobrih bakterija i time uspešno sprečava stomačne tegobe nastale primenom antibiotika. I zato, uz svaki antibiotik, probiotik Forte, Hemofarm. Klinika Diva je dermatološka ustanova od poverenja, koja se bavi dijagnostikom i uklanjanjem mladeža i bradavica, trajnom epilacijom i otklanjanjem akni, ožiljaka i kapilara, podmlađivanjem kože i uklanjanjem bora. Osnivač klinike estetski hirurg dr. Bogdanović je licencirani edukator za hialuronske filere i skoro 3 decenije se bavi laserskom i anti-age medicinom. Doktorka Bogdanović sa timom od 8 lekara specijalista dermatologije i estetske hirurgije, stalnim usavršavanjem i kombinovanjem 10 vrhunskih lasera i radiotalasa, hialurona, botoksa i PRP podmlađivanja postiže zavidne rezultate u dijagnostici, lečenju i podmlađivanju kože. Doktorka Bogdanović sa stručnim timom na 3 adrese: Kosovska 34, Njegoševa 19a i Bulevar Zorana Đinđića 125D. Za zdravu i blistavu kožu, Klinika Diva. Moja naredna gošća je Nevena Arsić. Ona se bavi dizajnom nakita, ali i restauracijom starih fasada. Kod mene je slučaj da sam ja odrasla u umetničkoj porodici, tako da su i geni svoje sigurno odradili. I to je jedno u stvari, mislim da je jedan od najlepših poslova na svetu biti umetnik. Mislim da je nama kreativcima u stvari najlakše, čini mi se, da ovo sve prebrodimo, ovu celu priču, jer uvek imamo šta da radimo, da razvijamo svoje ideje, svoju kreativnost, tako da mislim da smo mi sad u ovo vreme u povlašćenom položaju. Teško je s vremena na vreme, posle određenog niza godina, ponovo iznedriti tu volju suočavanja, ajde da kažem, sa istom problematikom. To je u nakitu, što ste ograničeni sa formom, sa materijalom, da to mora tehnički da bude odrađeno dobro, da mora da bude nosivo. Znači, ne možete da pravite bilo šta. Možete za neke izložbe da se izražavate u nekim ogromnim formama, ali u principu nakit je nakit. Međutim, ja, pošto sam školovani akademski vajar, s vremena na vreme pobegnem od tog nakita. Znači, radim ili skulpturu, prošle godine sam provela rekonstruišući beogradske fasade nekoliko meseci ili radeći neke druge stvari, murale ili nešto drugo. Fasade su rekonstruisane pod okriljem grada Beograda, tako da ja kad sam dobila poziv da restauriram i da se bavim time, meni je to bilo fantastično. Ja se visine ne bojim, sa skelama nemam problem, osjećam se kao onako svoj na svome, kao riba u vodi, što kažu. I to mi je bilo fantastično iskustvo. Meni je bilo fenomenalno što sam se ponovo vratila skulpturi i na jedan vrlo specifičan način. To je zaista bio potpuno splet okolnosti da radim fasade tamo gde i živim. Tako da je to recimo Central, hotel Central, to je stara jedna zgrada koja je potpuno, da kažem, bila izbrijana, potpuno je bila ravna, tako da je nju trebalo vratiti skroz u prvobitno stanje za koje čak nisu postojali projekti. Ako je prava umetnost u pitanju i ako je pravi umetnik u pitanju, mislim da se tu trendovi zaobilaze. Ja recimo u nakitu zaista ne pratim trendove, a ideja imam milion i ono sad, što kažu ljudi, inspiracija, mislim, zaista je vidiš svuda. Da li mogu da te inspirišu stepenice, da napraviš neku formu, može da te inspiriše zgrada, bilo koji floralni oblik, kao i nakit drugih umetnika, i to stoji. Ali inspiracija je, mislim, kažem, kad je stvarno pravi umetnik u pitanju, zaista je ima svuda i sa tim
ja lično nemam nikad problem. Više imam problem da ruke i stignu to sve da naprave i da čovjek ima vremena da uradi to sve što je zamislio. Danas bez društvenih mreža to je zaista nemoguće i najbolje je, najbrže. Tako da me ima i na Instagramu i na Facebooku. Može se naći pod Nevenom Arsić ili nakit Nevena Arsić. A moj atelje je u principu otvorenog karaktera. Ja sam u Zemunu, u glavnoj ulici, stvaram u svom ateljeu u koje takođe dolaze kupci, dolaze ljudi koji žele da vide nešto novo, šta se ja tamo na licu mesta i radim i prodajem. A u centru grada mislim da je najbolji prostor definitivno Galerija Singidunum u Knez Mihajlovoj i Etnografski muzej u Studentski trg. Bilo je ovo sve što smo pripremili za danas. Ne zaboravite da nas gledate u standardnim terminima. Jako bi nam značilo da zapratite našu Instagram stranicu i naš YouTube kanal Stil emisija, a možete nas pratiti i na Facebook stranici emisije Stil. Do narednog gledanja i novih modnih tema.